sretim da tu dogovora nema. Tu, znači, čovjek je ušao, sve moguće je prevario, čovjek je manipulator. Verujte mi da sam ja pratila iz početka kao Vesna, ne kao proročica. I onda nisam bila, znači, bila sam onako, sam dobrote sam gledala. U stvari, onako kako ja gledam. Videla sam onu dobrotu u njemu i videla sam ono nešto što je on bio prema njima svima dobar, da ih sasluša i sve. Moram da kažem da ja za njega sam čula samo 90. godina i da je on ovaj dečko koji nije nešto poznat u svijetu kriminala. Mislim, to što on sad kaže, ja sam ime, ma nisi čoveče, nikako ime. I kad se on pojavio, prvo nisam znala, ko je, kažem, ovaj dečko dobar je, onako svakom izlazi iz susret tamo, onda sam čula Zvezdani, naravno, od Monke, naravno da smo svi čuli za onaj nesrećan slučaj koji je bio. U stvari nije bio nesrećan slučaj, on je bio pun ono što bi se reklo testosterola i mladosti i po meni nije uradio to iz nehata ili nešto. On je to uradio zato što je jednostavno da se pokaže pred ženskama, da pokaže ko je on mangup i tako. To je samo njegov, on se svugde vadi u svakoj situaciji, verujte mi. On je toliko manipulator, on u stvari on trenutno sad diriguje u zadruge. Zadruzi ili zadruge, to možda sam pogrešila u izgovaranju. Znači, on jednostavno diriguje, on je sad tata igre. Oko njega se sve vrti. A što se tiče Ane, jedna žena koja ulazi glamurozno i predstavlja sebe, tačno je, povređena je, emotivna je, elokventna sebe, ali žena koja posle dva dana gubi svoje ono samopouzdanje. Straha ima, ali ima i ljubav. I kod nje je ljubav jača nego strah. Tako da od Zvezdana zavisi. Sutra kad da izađe iz sve i posle dva dana da dođe, ona bi njega prihvatila. Jer ona njega voli, ona je navikla na takav način života i navikla je. Iskreno da kažem, na njenoj sam strani, zašto? Ali samo ona prva dva dana. Ona prva dva dana kad je ušla i ona je njen stav, to mi se jedino svidjelo. Ali to se izgubilo. I onda ljudi sad pričaju namešteno između njih dvoje. Nije namešteno uopšte. Prije neko jutro na ljudi gledali smo, pre ono je bilo nasilje, bre, psihološko nad njom. Ja sam bila, došlo mi je da popijem tabletu, ono, kad on nije dao njoj da spava. Ono je bilo katastrofa da ona kaže, ko je to rekao da on izgubio ime? Pa pazi, molim te, Zvezdan Slavnić neko veliko ime. Nije, sad je poznat po realitiju, ako ćemo realno. Što se tiče Anđele, moram da kažem. Najveća greška Anina je što napada Anđelu. Zašto? Zato što je njoj kriv Zvezdan, a ne Anđela. Anđela je slobodna devojka, mlada, puna kadra. Anđela je ušla sa najvećom taktikom. Ona je gledala koga će, ona i Aleksandra. To su dve osobe koje jure kadar i koje gledaju kako će najbolje biti priče. Pa je ona spojila, ona je mešavina Dalile i Lune. I tu je, znači, ona im, ako ste primijetili, oponaša i jednu i drugu. I ona je tu i ona ide sigurno ka pobedi. Verujte mi, ona je izgradila sad, u stvari, ona preokrenula u svoju korist. I ona je sad žrtva umjesto Ana. A Ana je po meni najveća žrtva. A u suštini su ove žrtve Zvezdanove. Koga Zvezdan voli? Da li ima emocije? Ne voli ni jednu, on samo voli sebe. On je egoista, on je narcis, on samo voli sebe. On jednostavno, Ana mu je sigurna luka, nema nigde i šta. Ja samo, eto, da ga znam, ja bih mu rekla, čoveče Boži, de vrati se na ono, da ne kažem fabričko podešenje, tamo gde si glumio dobrog momka. Dobro ti stoji ona gluma, od glume može čovjek nekad i posle da postane takav. On je odličan bio, budi takav i svako će te voleti. Po meni onakav dečko je bio prototip za pobednika, a ovako sad ne. Tako da, da će se tu svašta nešto biti, ali po meni, što oni kažu, razlupana žena. I jeste, psihološki, ona ne zna gde udara Ana. Meni je iskreno, da kažem, žao najviše Ane. Da li ima šanse Ana da pobedi? Sa ovakvim sad nema šanse. Može da uđe u prve dve. Dvoje, troje, tu su oni. Po meni, ako ostanu, ako ne bude diskvalifikacije, njih dvije idu u finale.
Da li su emocije? Ne voli ni jednu, on samo voli sebe. On je egoista, on je narcis, on samo voli sebe. On je, on jednostavno, Ana mu je sigurna luka, nema nigde i šta. Ja samo, eto, da ga znam, ja bih mu rekla, čoveče Boži, de vrati se na ono, da ne kažem fabričko podešenje, tamo gde si glumio dobrog momka. Dobro ti stoji ona gluma, od glume može čovjek nekad i posle da postane takav. On je odličan bio, budi takav i svako će te voleti. Po meni onakav dečko je bio prototip za pobednika, a ovako sad ne. Tako da, da će se tu svašta nešto biti, ali po meni, što oni kažu, razlupana žena. I jest psihološki, ona ne zna gde udara Ana. Meni je iskreno, da kažem, žao najviše Ane. Da li ima šanse Ana da pobedi? Sa ovakvim sad nema šanse. Može da uđe u prve dve. Dvoje, troje, tu su oni. Po meni, ako ostanu, ako ne bude diskvalifikacije, njih dvije idu u finale. Da li to znači da će se boriti možda za prvo mesto? Pa boreće se jedna i druga za prvo mesto, da. E sad vidite, sad ima, moram da kažem, i za Miljanu. Videli ste, čim se videlo pitanje, borba je za Kata. Čim se videlo pitanje da je idu pitanje za njih troje, odmah je automatski Miljana kao raskinula sa Zolom, da bi bila kao sa bebicom, da bi dolazila pitanje. U stvari je te sve borba za kadar, kao i Aleksandra. Aleksandra, moram da kažem da je neosvojeni trofej Zvezdanov Aleksandra. On uopšte nije ni teo Anđelo. Anđela je njemu onako kopala s neba. A i ona iskoristila to, pa se malo i vezala mangup. Ali 90. godine, znate onaj šlip, pa žene padaju na to. Biće turbulentno, biće svašta. Biće tu i diskvalifikacija i sve. Ali po meni, ono što želim da kažem, da je počela zadruga 9.9. i to su teški datumi. Apelujem da se malo pravila uvedu ponovo, da budu oštrije kazne, da ne može biti tako, jer može da se, ako se otme kontroli, Boga mi, može nešto ružno i crno da se desi u zadruzi. Ovo ja sad, ne pretim, ne plašim, ali samo upozoravam. Kao proročica govorim da može nešto da se desi, da moraju da se uvedu neke kazne, da mora malo neki red. Potpuno bez reda, svako je ko razbijena banda. Da li možda Zvezda može da tu poludi, žargonski rečeno? Pa on je uvek lud. Da napravi pa nešto? Znate šta, u stvari je njegovo samo da ova ne priča o njemu. Znate, da Ana ne bi iznala što zna. Ali Ana, po meni, ona balansira. Zna ona šta će da kaže, onako dozirano. Zna ona, nije ona, da kažem, cinkara i tako. To su te devojke koje su celog života se tim kao i žestokim momcima bili i oni su to, oni ne izdaju tako, što bi se reklo omerta, jel de? Ali, neslavno njegovo pljačka, koja je posle 20 metara uhapšen, a sebe je predstavljao kao Pink Pantera, pa ne može Pink Panter da uzme da navuče čarapu na glavu u Švicarsku, uđe u Zlataru, opljačka i posle 20 metara bude uhapšen. Mislim, to je ono, jer on ne želi o tome da se priča, jer on čim ona nešto, ma samo aluzira, što mi ne možemo ni znati o čemu ona priča, ali on odmah se uplaši i odmah počne napadati, odmah se hoće samo povređivati i to je. On hvata, znači to je njegova manipulacija, opasan manipulator. Sa kim će ostati Zvezdan? Sa Anđelom ili sa Anom? Ili mu prestoji neka nova veza? Pošto se tiče Anđele, nema od tog ništa, mogućnost još neke ženske u ovom, zavisi koja će biti bolnija da zbog kadra i tako. A što se tiče Ane, po meni, Ana, on je izdao Anu, ali ja bih rekla Ani, Ana, nemoj da izdaš svoju decu. Tvoja deca, ja mislim da su oni srećni kad je ona ušla, ona prva dva dana. Sad i oni više ne znaju, a dobro, oni vole svoju mamu, mislim, svako voli svoju mamu, ali ona izdaje svoju decu sa ovim ako se pomiri sa Zvezdanom. Ja je ne bih preporučila, jer posle ovog bit će strašno. Da li to znači da bi on možda nastavio da je vara i napolju? Ne bi se pokajao iskreno? Ama, to je takav čovjek. Znate šta, problem je uvek, on je varao, ali problem što ona nije videla. Ovo je ona gledala. Gledala svojim očima i to je to. Ja samo i dalje, opet na kraju, hoću da kažem da Ana i Zvezda nisu ovo dogovorili. Hvala.